Sve što dođe mora da prođe, ništa nije večno, pa ni ovaj virus i njega će čovečanstvo pobediti, kao što je pobedilo mnoge infektivne bolesti. Tako je moj sagovornik govorio pre više od pola godine. I širom sveta počela je masovna vakcinacija. Koliko će za tu pobedu protiv opake bolesti biti saslužan i njegov lek? Reći će vam on kako se zove. Ja mislim da je interferon beta. Kako deluje taj lek? U kojoj su fazi klinička ispitivanja? Da li je lek namenjen pacijentima sa blažom ili sa težom kliničkom slikom? Sve to pitamo profesor doktora Ratka Đukanovića. On je pulmolog, infektolog, stručnjak za astmu i opstruktivne bolesti pluća i inače profesor Univerziteta Southampton. Dobro jutro, dobrodošli u naš program ovako putem video linka i hvala vam mnogo što se uključujete u Uranak. I želim da kažem našim gledaocima da ste vi optimista bili, da ste verovali da će nam nauka dati vakcinu protiv korone, da danas imamo 9 odobrenih vakcina koje su u upotrebi širom sveta. Vi ste sa dvojicom kolega u stvari razvili lek protiv COVID-a. Kakav je to lek, recite mi, molim vas, kojem leku je sličan? Kako se zove? Lepo ste rekli, to se zove interferon beta, to je samo da vas ispravim, ne dvoje kolega, jedna je koleginica, ona je u stvari tu bila veliki um. Dobro, dobro, izvinjavamo se, dobro. Izuzetno naučnik, profesor Donna Davis. O čemu se radi? Interferon beta je nešto što mi proizvodimo. Kad god se prehladite, prvi odgovor epitelnih ćelija, znači onog pločnika koji imamo unutar našeg disajnog trakta, te epitelne ćelije luče interferon beta, nespecifično. Znači, bilo koji atak na naš organizam, interferon beta se stvara i to je ona prva straža, recimo frontalna odbrana i vrlo je efikasna. Nažalost, kod određenog dela populacije, što starimo, ta sposobnost produkcije interferona opada, to je deo procesa staranja, i kod određenih bolesti. Ima tu i drugih podataka koje smo sada otkrili, to je da postoji i kod nekih ljudi genetska predispozicija, znači neki pacijenti jednostavno nemaju sposobnost da upotrebljavaju taj interferon adekvatno. A dobro, recite mi, jel postoji neki lek do sada na tržištu, na svetu, koji je urađen po tom principu? Interferon beta nije novina, znate. On se daje u raznim bolestima. To je, recimo, kod multiple skleroze se daje i to vrlo, vrlo efikasno. Međutim, ono što smo mi uradili, to je što smo napravili novi lek koji ne iritira disajne puteve, jer kad vi inhalirate nešto, onda normalno to dovodi do iritacije sluznice i do kašlja. To je jedno, a drugo, nikada do sada nije davan putem inhalacije. I to je suština našeg izuma. A kome je namenjen lek? Da li je namenjen pacijentima koji imaju blažu ili težu kliničku sliku? Dakle, kad se on uvodi u lečenje? Pazite, u principu, do sada smo se mi fokusirali na teže oblike bolesti. Znači, pacijente koji dolaze u bolnicu. Zašto? Zato što trebate da imate dovoljno leka, dovoljno proizvoda, jel? Da biste davali pacijentima. I tu se lek pokazao u faza 2 studiji kao vrlo efikasni. Međutim, što ranije se daje lek, to je bolje. I zato mi idemo na to da postoji jedan paralelan program razvoja ovog leka i to se, jedna studija je završena u Britaniji i uskoro ćemo videti rezultate. A još veća studija se radi u Americi, u Sjedinjenim Američkim Državama. To je takozvana ACTIV-2 studija koju financira vlada Sjedinjenih Američkih Država.
država. Da li se negde primenjuje? Da, ali da li se negde primenjuje taj interferon sad trenutno da postoji u protokolu? Je li ga uvela neka zemlja? Ne. Ne postoji. Pazite, morate, gledalci mora da bude jasni s time. Interferon postoji kao injekcija koja se daje, znači, subkutano i premuskulno i tako dalje, ali za druge indikacije nije se pokazao interferon efikasnim u COVID-u ako se daje putem injekcije. Jedino putem inhalacije. Samo putem inhalacije, razumem, da. Razumem, a je rađena neka studija na temu toga da li je efikasan toliko i kada je reč o ovim drugim sojevima koronavirusa? Ne, to do sada nije. To je sada, znate, mi smo uradili tu faza 2 studiju u proleće 2020. godine i to smo publikovali u Lancetu. To je pozitivna studija, 80% se smanjuje progresija bolesti, što je izuzetno pozitivan rezultat. Međutim, nismo do sada istekli uvid u to da li je efikasan protiv ovih novih soja. Međutim, pazite, suština ovoga je da je taj lek potencijalno koristan za sve viruse koje napadaju naše disane puteve. Tako da ne vidim, znate, razloga, teoretskog razloga zašto bi ove nove varijante virusa bili manje podložni dejstvu. Da, i otporni. Razumem. A dobro, dakle, vi u stvari sada očekujete završetak te treće faze studije. I kada očekujete da bi možda mogao da se nađe taj lek na taj način u potpunoj primjeni? Malo ste preuranili. Ja sam. Pa vidite da nam se svima žuri. Žuri se i meni, verujte, ja sam jako nestrpljiv. Počela je studija u Britaniji u januaru i do sada smo već jedno 40-ak pacijenata uključili. Sledeće nedelje počinje u Sjedinjenim Američkim Državama, a posle toga sledi nekoliko evropskih država i jako mi je drago da u prvom talasu tih država će biti i Srbija. Sa 5 centara, univerzitetskih centara širom Srbije. Recite mi, kada se priča o vakcinaciji, onda vidimo da je Britanija stvarno zadala domaći zadatak zemljama širom sveta sa vakcinisanih preko 500.000 ljudi u jednom danu. Ali isto tako, stalno imamo te nedoumice. Toliko se ljudi vakciniše, a opet, s druge strane, Britanija nikad zatvorenija sa najavljenim lockdownom do 17. jula, sa nemogućnošću kretanja, sa nemogućnošću i, pravo da vam kažem, ne deluje ni da smo blizu vraćanja u normalan život u Britaniji. Kakva su vaša očekivanja? Dakle, šta treba da se desi da bismo rekli, e sad smo koronu uveli pod neku kontrolu? Svetska zdravstvena organizacija, malo pre sam pročitala tu vest, kaže da ima pozitivan osjećaj kada je reč o toku pandemije, da smo pokazali da možemo da je stavimo pod kontrolu, da imamo u poslednje 3 nedelje smanjeno konstantno taj pad te krive novoobolelih i novozaraženih. Šta je vaše mišljenje? Znate šta, vi ste rekli jednu ključnu reč, da možemo da kontrolišemo. Znači, u našoj je moći, međutim, problem je to da neki slojevi društva, neki slojevi ljudskog bića jednostavno neće, nemaju sposobnost da putem samodiscipline da se štite i ono što je najvažnije da štite druge koji su osetljivi. Ali jeste, to podatak je da mi se polako navikavamo. Znate, ovo je jedno posebno stanje gde u celom svetu imate širenje jedne bolesti koja stvarno ne bira koga i kako će da napadne. I polako se mi navikamo, to znači da menjamo naše ponašanje, počinjemo da se izolujemo i to ima veliki uticaj
na privredu, na opšte društvo, tako da situacija nije lagana. Međutim, ima nade, jel, da smo se nekako navikli, znate, da se borimo s ovim zlom. Dobro, ali kad predviđate kraj svega ovoga, jel možete da ga predvidite? Znate šta, ja sam optimista u duši, ali sam realista, znate, pre svega sam realista. Ja mislim da će u toku ove godine doći do velikog pomaka. A ključno za to, i to je najvažnije za vaše gledaoce u Srbiji, ključno je to da svi masovno izađu na vakcinaciju. Znate, mnogo je bolje sprečiti nego lečiti. To je staro pravilo u medicini. Za kraj me interesuje, da li ste vi jedan od onih naučnika koji kažu u buduće ćemo često biti na meti raznih virusa koji su poput korone velika nepoznanica? Da, to, ja mislim, to je vrlo odlično pitanje. Znate šta, mi smo tako, posle rata sa razvojem antibiotika, pa sa razvojem vakcinacije, nekako zapustili infektivne bolesti. Kao da je to sada, jel, nevažno, imamo druge bolesti. Normalno, ja neću da kažem da nemamo druge izazove, karcinomi su, jel, ti bolesti koje nas ubijaju. Ali treba se, ne treba zaboraviti da virusi i dalje mutiraju, razvijaju se. Sada, šta je problem? Mi mnogo više putujemo, tako da iz onih krajeva zemaljske kugle, gde postoji blizak odnos sa divnim životinjama, ti virusi prelaze iz životinja u nas, ljuda. Pošto se mnogo putuje, pošto Kinezi mnogo putuju iz Azije, gde često ti virusi dolaze, onda postoji uvek opasnost. Tako da treba ulagati u infektivne bolesti, znate. Jer one su, vidite koliki je potencijal da stvarno poremete ne samo naše zdravstvo, nego uopšte i ekonomiju, uopšte kvalitet našeg života. Tako da moja molba svim vlastima je da više ulažu u infektivne bolesti i naravno da više ulažu u zdravstvo. Nadam se da će vas svi čuti. Mnogo vam hvala na gostovanju i čujemo se kada bude bilo prilike ponovo da nam saopštite neke dobre vesti. Hvala, profesore.